Na planini Zlatar uveliko teku radovi na uređenju centralne turističke zone. U neposrednoj blizini hotela Panorama u toku je izgradnja 5 multifunkcionalnih objekata za različite namene. Prema rečima direktora turističke organizacije Zlatar Branka Pucarevića, ovaj projekat je iz 2022. godine, a novčana sredstva su obezbeđena od strane Ministarstva turizma i opštine Nova Varoš. Zahvaljujem se resornom ministarstvu turizma koji i ove godine opredelilo dodatnih 10 miliona dinara za izgradnju još 5 multifunkcionalnih objekata koji će u narednih par godina zaista dobiti svoju pravu svetlo. Šta smo tu planirali jeste da se ukupno izgradi 18 multifunkcionalnih objekata gde ćemo svu ponudu Zlatara mogući upravo predstaviti ovde. Da li su to zlatarski proizvodi, da li je to galerija, da li je to neka radionica, da li je to neka uslužna delatnost, ali ćemo koristiti ovaj prostor upravo za to da gosti koji dođu na Zlatar mogu sve na jedno mesto da vide, kupe i probaju. Građevinski radovi povereni su firmi Zgib iz Nove Varoši, a planirani rok za završetak radova je mesec dana. Osim toga, prostor oko objekata biće uređen, a to podrazumeva postavljanje javne rasvete duž cele staze uz prateći mobilijar.